Koji su to signali koji podrazumevaju ne prilazi? Pa, osoba odbija pogled. Dobro. Odbija pogled i gleda da skreće pogled od vas. Eventualno ima neku poštapalicu poput pak ili ne želi da odgovori na neko vaše pitanje. Teži da stavi noge od vas. Dobro. Ne ka vama, nego od vas. To bi značilo šta? Ovako? Evo sad mi sedimo i ovako radimo, jel? Pa da. Dobro. Recimo, ili odjedan put se setila ta osoba, ne može da nađe vremena za, recimo, momak i devojko su na piću za drugo viđenje. Mora da se vidi sa kumom, dobro, da se vidi s drugaricama. Neka... Sve je drugo preče. Sve je to povezano sa neverbalnom komunikacijom. Dobro. Ali to je u slučaju da dođe do komunikacije. A ako nema komunikacije, pa ta neverbalna komunikacija kada muškarac hoće da priđe ženi. Šta je to što muškarac zapravo, ako primeti kod žene, mu je signal da ne prilazi? Pa ona odbija, prvo i osnovno postoji taj termin pozivnica u muško-ženskim odnosima, da, u komunikaciji koji mora se desi. A to? A to je da se, uspostavi kontakt očima minimum u trajanju od 3 do 4 sekunde. U kontinuitetu. Dobro. I to je pozivnica da je osoba zainteresovana, da je on dala dopust da priđete. Duži pogled. Duži pogled. I ukoliko se ponovi 2 ili 3 puta, to je jasan signal u 90% slučajeva. E sad, drugi problem što današnji muškarci više nisu muškarci, nažalost, moram da priznam. To si ti rekao. To ja kažem i stojim iza toga, je se dosta promenilo u današnjem svetu. I niko nikome ne prilazi, već se koriste aplikacije, koriste se društvene mreže, sve drugo se koristi nego da vi ustanete i da priđete osobi koja vam je interesantna. Znači, potpuno se ispustio taj moment tog klasičnog flerta. Konobar je taj koji prilazi. Ukoliko osoba ima višak novca, on po konobaru pošalje piće. I u suštini konobar prilazi. A da sama osoba ustane i da rizikuje da bude odbijen, teško. Dobro. I, nažalost, to je tako. A prekrštene ruke, recimo, i prekrštene noge? Prekrštene ruke, prekrštene noge su klasičan onaj, da kažemo, defanzivan stav koji kaže odbi ili bojim se, ne želim da mi priđeš. Parno. I sad neko će reći, pa dobro, ali meni je tako lakše. Svi nalaze opravdanja. Aha. Ja kažem, ok, možda to ne znači to, možda prekrivate fleku, možda vam nije dobro, možda vas boli stomak, nešto imate i tako sedite. Ali vi šaljete poruku drugoj osobi da vam ne priđe. I čak u radionicama javnog nastupa koje držim i obučavam ljude, bitno je da imate otvorene dlanove, otvoren stav i otvoren grudni koš. I kad pogledate mnoge one i TED tokove, gde ljudi drže, govore pred hiljadama ljudi, postoje pravila i zakonitosti kako treba... To si pravo, da. Nikada nisam videla neko drži prekrštene ruke i nešto predaje. Vi ne verujete toj osobi. Da. Vi sad meni govorite neku najveću istinu, a ste prekrstili ruke dok ste to izgovarali. Ja vam neću verovati. Aha. A čekaj ovako, a sad na primjer. Ja sedim u kafiću i meni se dopada neko, ali prosto ja sam prekrstila noge zato što nosim suknju, prekrstila sam ruke da bi jednostavno mogla da sedim pravo, a ovom ovako bacakam pogledom. Tom nekom šaljem signale. To znači da su to pomešani signali ili... To se zove tvrđenje pazara narodskim rečima. Da ne koristim nikakvu drugu terminologiju. To se zove tvrđenje pazara. Znači, to će to muškara shvatiti. To je kao u onom crtaču. Onaj peto mi se sviđa, ali neko optrči jedan krug da ne misli da se baš laka. Tako da to je tvrđenje pazara. Ali neka se potrebi više, jel tako? Kontakt očima je tu prioritet, ali suština je da vidimo uvek više znakova. I nije sve crno-belo. Treba biti malo i rizikovati i biti hrabar. Dobro. A imam još jedno pitanje. Može i dva. Pošto je taj kontakt očima presudan i taj duži pogled i da to traje bar 2-3 puta, ovo što si rekao. A šta ako je neko toliko stidljiv? Pa jednostavno stidi se da flertuje na taj način. Da pogleda tog nekog muškarca ili muškarac tu neku ženu. Da li postoje neki drugi načini da jasno stavimo do znanja da nam se taj neko dopada? Danas živimo u svetu gde ti drugi načini dominiraju.
osim aplikacija. Pa dobro, ovaj direktan način je sve posto reći. Ma znam, ali pitam u tom trenutku, u nekom klubu, kafiću ili negdje... U tom trenutku treba udahnuti. Kako? Treba udahnuti. Dobro. U onom momentu kad se razmišljamo da li da ustanemo, da ustanemo. Malo će nas obliti znoj, ali nemamo šta da izgubimo. I to čovjek treba da ponovi sebi. Ukoliko priđete i odbije vas, i ukoliko ne priđete, vi ste na isto. Znači, možete samo da dobijete. Upoznate tu osobu i možda rizikujete da to bude osoba vašeg života. Da, a da žena, s druge strane, kad muškarac treba da priđe, a ženi je sramota, prosto stidi se da pogleda u tog muškarca, a dopada joj se. Da li ona može da uputi neki drugi signal u tom trenutku? Ona može da prihvati da on sedne i da se upoznaju. Da prihvati, ako će prići. A kako će prići ako smo rekli da muškarac gleda to, da li ga je žena pogledala dugo, bar jednom ili dva, tri puta, pa dobro, mora da baci bar diskretan pogled. Znači da skupi hrabrost i da pogleda. Mora skupi hrabrost. Ili da gleda u njegovom smeru. Znači ne može, to je ono, ne možete vi da položite ispit bez učenja. Mislim, možete da prepišete jednom, da nekako se izvučete, ali sići će vas onda na ostalih 29-30 ispita. Tako da, bez učenja ne može. I bez muke nema nauke. Ne može. Je li tako? Jednostavno, skupiti hrabrost u momentu kad razmišljate, ustati i uraditi.